Zvezdan Slavnić raskinuo sa Majom Marinković. Zvezdan Slavnić razgovarao je sa Majom Marinković, te su odlučili da stave tačku na svoj odnos i dalje nastave kao prijatelji. Šta hoćeš, e? Pitala je Maja, ništa. Nije pitanje hoće ili ne. Pričaš, šta se foliraš, ti? Upitao je Zvezdan, kao da nešto prikrivaš, dodala je Maja. Nije okej biti normalan i dobar. Ja o ovome pričam od prvog dana. Ja ovo potenciram jer bar malo razmišljam, govorio je on. Okej, onda reši, uporučila je Maja. Evo, rešio sam, rekao je Slavnić. Šta smo ti i ja sad? Upitala je ona, zar je bitno? Ti si sad bezobrazna, dodao je Zvezdan, hoćeš da idem? Upitala je Maja, ja ne bih, ali kako hoćeš. Ako smo prijatelji, možemo da spavamo jedno pored drugog. Ti si rekla da ne ideš tamo da bi ti se smejali, dodao je on, ovdje deje. Svi su očekivali da će Maja da napravi haos kao što je uvijek radila sa svojim muškarcima, ali ovog puta je bila smirena i staložena. Pustila je Zvezdana i odšetala ponosno dok je on odmah otišao da taži Anedelu i moli za oproštaj.